Može, ako je nekad moglo da se kupi 10 knjiga, nek se danas kupi 5, nema veze, da se prilagodimo trenutku, ali je važno da deca čitaju, važno je da deca kroz knjige stiču neko iskustvo, neko znanje, u krajnjoj liniji važno je da roditelji njih prate u tom čitanju i da budu uz njih, da prosto porodica kroz te knjige komunicira i provodi zajedno na jedan kvalitetan način. Šta mislite, šta će im biti najinteresantnije? Pa ja mislim da će mi ove godine, kao i prethodne godine, biti vrlo interesantna ova knjiga za svaku devojčicu od naše autorke Violete Babić. Iz prostog razloga što je ta knjiga prvo relativno nova, ona je 3 godine kod nas na tržištu, ali je već uspjela da nađe 13 stranih izdavača. Međutim, ono što je interesantno, u svim zemljama gde se pojavila, izuzetno se dobro prodavala i reprintovana je u više slučajeva. U Sloveniji je reprintovana, u Češkoj, u Slovačkoj. Evo, nedavno sam se prošle nedelje sreo sa direktorkom izdavačke kuće Ruske koja je otkupila naše prava i oni su zaista frapantno, prvi tiraž od 5000 primjeraka, što nije nešto puno za rusko tržište, ali se to rasprodalo u roku 3 meseca. Tako da mi zaista očekujemo sada dogovor oko drugog tiraža, očekujemo da mu bude značajno veći i nadamo se da će ta knjiga da dostigne popularnost kakvu ima i ovde kod nas. Jer se pre svega radi o kvalitetnom priručniku za tinejdžerke, mi smo posle toga naravno radili nešto za tinejdžere, pa beležnice i tako, čitavu jednu malu seriju smo napravili oko toga i ima utisak da to dosta interesuje strane izdavače. Naravno, tu i dalje Sek za početnike koji sa svojih 25 stranih izdanja i dalje gospodari, da tako kažem, među našim izdanjima i jedan broj naslova iz čitave te serije, a možda će ove godine biti za nijansu interesantnije Mala Ana, to je jedna naša stara serija za decu predškolskog uzrasta, to su neke male slikovnice preklapalice, njih ima 9, upravo smo ovih dana objavili 9. I ono što je zanimljivo, mi obeležavamo 10. godinu kako ta Mala Ana sa nama, znači za 10 godina 9 izdanja, izuzetno lepo primljene, izuzetno dobro se ponašaju na našem tržištu i na tržištu Hrvatske, na tržištu Makedonije. Objavljene su nedavno, uskoro će biti objavljene u Nemačku, inače su našli čak svog izdavača i na Tajlandu, što je za nas bilo onako vrlo interesantno i vrlo zanimljivo. Uopšte svaki put kada nam se približi neki izdavač sa dalekog istoka, mi se malo iznenadimo, ali u stvari izgleda da te naše dobre ideje apsolutno nađu sluha i kod njih. Šta je ono što je od novih izdanja? Pa evo, biste malo prepomenuli, ta serija Izbaci dosadu iz kuće će biti, ja mislim, isto atraktivna, osim matematike 1 i 2, evo ja sam tu i donao da pokažem, Kofa bez dna i Šašava flaša, to su dva ovako interesantno ilustrovane naslova, imaju vrlo interesantne naslove, hoću da kažem, atraktivne, međutim, u njima se radi o malim eksperimentima i malim nekoj vrsti uvoda u prva saznanja vezano za osnovne zakone fizike i hemije. Eksperimenti su vrlo bezbedni, mogu se lepo izvesti u kućnim uslovima i na jedan vrlo zanimljiv način, mislim, mogu da posluže deci i roditeljima da se razvije neka početna motivacija. Također bih izdvojio ovu knjigu koja je također izuzetno zanimljiva. To je novo nešto, Pozorište. To je nova knjiga, Pozorište, u našoj seriji Saznaj i probaj. Mi smo od ranije imali jednu knjigu koja se zove Kako snimiti film, čiji je autor naš poznati režiser Radivoje Andrić, a ovu knjigu je napisao Jasen Boko, to je jedan režiser i, ako mogu da kažem, dramaturški pedagog iz Splita, koji je na divan način zaista polazeći od sopstvenog iskustva i sopstvenog znanja, jer se školao za takve stvari i radi puno sa decom i sa mladima, uspeo da približi deci pre svega pojam pozorišta, njegov istorijski razvoj, sve ono što, onu silnu podelu poslova koja se javlja u pozorištu, od ideje o predstavi do njene realizacije, i ono što ove knjige inače krasi, jer mi kažemo saznaj i probaj, tu postoje neki mali eksperimenti, instrukcije za eksperimente, tako da čitaoci mogu, čak i u okvirima svojih porodica ili svojih razreda, da prema sledeću pusta iz ove knjige naprave neku malu pozorišnu adaptaciju ili neku mali pozorišni skeč, ako ne baš čitavu predstavu, tako da će im biti zadovoljstvo da iz knjige pređu direktno u neku praksu. Ova serija, inače, od ranije ima naslove kao što su botanika, meteorologija, arheologija. I ono što je takođe bilo jako zanimljivo, pre nekoliko meseci smo dobili ta 4 naslova prevedena na kineski u izdanju jednog kineskog izdavača, tako da eto, opet, taj daleki istok nekako izgleda da smo im interesanti. To će biti onako, da kažem, naravno nova knjiga iz serije Mala Ana, zatim nova Violetina knjiga za svaku devojku i njihove, knjiga za svaku devojku i njihove momke, to je nešto za malo već starije, nisu više tinejdžeri u pitanju, i jedna nova knjiga Nevene Lovrinčić, to je naša autorka koja je psiholog i koja se dosta bavi tim porodičnim ambijentom, i knjiga nosi jedan vrlo zanimljiv naslov, Ko je gazda u vašoj kući.
i govori o jednoj ozbiljnoj temi gde se može dogoditi u određenim porodicama da roditelji iz najboljih namera, iz previše brige, iz previše straha za dobar razvoj tog deteta jednostavno izgube kompas na određeni način, da tako kažem, i prosto dete zauzme poziciju nekoga ko vodi porodicu umesto da bude član porodice i da svi oni zajedno to rade. Vrlo dobro napisana knjiga i kao prethodne njene knjige takođe mislim da će biti jako interesantno ovih dana, mislim da će da izađe iz štampe, ali u svakom slučaju to je nešto što ćemo mi već unapred ovako pokušati da ponudimo stranim izdavačima. Dejane, hvala puno. Hvala vama. Onako istrpan izveštaj, naravno. Hvala vama što nas podržavate u ovome što radimo. Mi se nadamo da ćemo, eto, na neki način i mi u Bolonji opravdati poverenje i ne samo iz ugla nas kao izdavača dokazati da smo zreli i sposobni da napravimo razne stvari, nego na neki način da reprezentujemo našu zemlju, jer to je ipak važno da svi zajedno pomognemo koliko je moguće da se jedna dobra slika o Srbiji što dalje čuje. Očekujemo kad se budete vratili iz Bolonje da se vidimo u studiju, da vidimo i ako možete donesete nam neku sliku, da vidimo kako je to sve izgledalo tamo. Svakako i sliku i video materijal spremimo, spremit ćemo i nadamo se da ćete biti zadovoljni. U svakom slučaju hvala vam na ovome, pokušat ćemo da vas obavimo. Hvala veliko, hvala.